Sve okej, kako? Što se tiče ovo dvoje mladih i lepih ljudi, kao i takvi izazivaju puno pažnje, puno komentara, kako pozitivnih, tako i negativnih. Ja ću prvo s Anđelom da krenem, što se tiče te neke šeste sezone koji svi ovde spominju, mene to stvarno ne interesuje, što se tiče nekog našeg odnosa kojeg generalno i nema. Što se tiče Zvezdana, isto, to me isto ne interesuje, to je eto neka tvoja stvar. Deluješ mi kao neko ko ima stav, karakter, neko ko zna šta želi od ove sezone. Mislim da to mnogi i boli i dira što im ne daš prilazak sebi, tako pa treba i da ostaneš do kraja. Užas. Tako da, eto, pogotovo posle prvih 5-6 dana, kad bi svima i dalo da ti prilaze, na što bi to ličilo. Tako da, što se tiče toga, moja iskrena puna podrška. Što se tiče Mateja je neko ko je mlad, lep, uspešan, zna zašto je ovde. Negde sam sa njim imao veću komunikaciju nego sa Anđelom, bilo bi glupo da sad kao glumimo neke džentlmene i ovde slično, ja ću poslati Anđelu izolaciju, pa ostavit ću Mateju. Okay, hvala ti, Aco. Aco je poslao Anđelu, sačuvao Mateju Matijevića. Gde je Najdinović? Tu si, izvoli, dobroveče tebi. Pa ništa, u principu, da budem iskren, ja njih jedva da poznajem, tačnije Mateju jedva poznajem, nju ni ne poznajem, koliko znam, nismo se ni upoznali. Pa ne, iskreno. Ne smijem se tebi, nego komentarišemo, svi kažu isto, da. Tako da, sa njim sam pričao u par navrata i tu sam ga zagotivio, tako da bit ću kratak u principu, nominujem Anđelu, ništa lepša, to je to. To je to? Da. Ukoliko se ne varam, evo vi ćete me ispraviti, Lepi Mića kao vođe jedini nije nominovao. Da li postoji neko možda u prostoriji da nije nominovao? Svi su nominovali sem Lepog Miće, čuli smo i glas Jelene koja nije prisutna. Režija je sve zabeležila. Mićo, dobroveče i tebi. I izvoli. Pa šta, ja sam stavio ovo dvoje elitaren za drugara. Svjesno da vidim šta će se odvijati ovih 7 dana i kako će biti nominacija. I očekivao sam malo više, na primjer, od pojedinih starih zadrugara da kažu šta misle o tome. I očekivao sam od novih zadrugara da ako si ti neko ko vodi ovu emisiju večeras i kažeš kada pričate o njima, govorite o sebi. Jel da? Mislio sam da će onda iskoristiti od da se predstavite na neki način koji njima potreban ovdje. Nas ima ovdje 60, tako da pojedinci kad kaže, bit ću kratak, a kad ste bili dugi sada, ću ja pitan. Da je bili sada kratki. Tako da je to, tako da je to jako loše po njih, tako treba da kažem. Možda danas nam nisu dali da pričam. Evo, sad smo da pričaš to. Ko ti nije da pričaš? Ko? Ko nije? Ko? Ko nije? Ko? Ali sad si. Šta te boli kada pričaš za zgari? Barbi, pričamo o nominacijama. Evo, ove nominacije su i pre vremena završene, imalo 60. Bravo. Poslednje nominacije, ja sam radila nominacije, bilo je, koliko vas je bilo, Anneli? 30? Da, to je trajalo do 7-8 ujutru, verovali ili ne? Ovo je prebrzo. Da, ali vi ne brinete o programu, nego trebate da iskoristite da pričate o sebi govoreći o njima. Upravo sam to i rekao. Ja sam to rekao, onda čujem kao bit ću kratak. Pa vi ću, a prvi put ovdje prilika pogotovo im je pružena ovakva. Ja pokušam da im objasnim sad gdje se pustili, šta kažu za drugari stari. Vi pričate za sebe. Kako Božo kaže za sebe, kako Božo zna da kaže za sebe. Pa nisu znali da kažu za sebe. Ovi ostali su katastrofe. Evo, na primjer, ovaj kako se zove. Čovjek, pričao 15 sekundi. A ima, na primjer, oko sebe, djevojka koja zna njega interesantna, se predstavi, da se prezentuje, ja sam taj, kaže šta misli, mišljenje, opet ne razumije, ali okej. Zez pričao 6 sekundi. On priča ko Zez. Razumije. Nadima govori sve, Nadima. Izvinite, ako jebete koliko pričate, onda je zvrlo tanki. Tako je! A dobro, to je na vama. Jebi ga, to je na vama. To je na vama, okej. Ali okej, ako se budete stili da pričate šta mislite, imat ćete veliki problem. Sofija, to se isto na tebe odnosi. Pričala se o 18 sekundi. Djevojka od koje su čekao ovdje, pojede potrebe da kažeš nešto. Ko si, šta si, kakva si, kako se razmišlja mišljenje. Ne morate da i psuje to, kažeš mišljenje o njima.
Mi ćemo mogli da steknu mišljenje posmatrajući nekog. Normal. Ne moraš da pričaš s nekim dana, da bi nešto zaslučio. Sedam dana i previše da bi nekog ovdje... Da. Oni znaju i tekako počeli da kažu ovaj krad, ovo uzma da jede, ovaj, ovo, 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 uzeli, uzeli su čaše, uzeli su flaše, uzeli su... Uzeli su sa vesak, sve su poklali tanjire i pogledajte, to znate kad treba da kažu da čujete, ok, to je na vama. Da, sklopi. Da vadim riječi iz usta, to je na vama. A kad dajete profilno napričati, ja ću ovo, ja ću ono, ja ću tamo ono, onda dođete, ok, ništa sporno. Evo ovako, Anđela je osoba sa kojom sam ja u odličnim i korektnim odnosima. Mi se spoljno družimo, tako da je neko koji uvijek mene zvao za neki savjet, za neku pomoć i nešto što, kad nešto nije jasno, kad želim neki savjet, neku pomoć, nešto što bi možda na neki način raspoložilo i bilo šta ili pomoglo, ne one mene zove, ja koliko mogu pomogli, koliko ne mogu, ne mogu. Anđela je i ljudi djeliti, Anđela je cijeli život Anđela i prije realitija, u realitiji, šestica, osmica, devetka, sve to Anđela. I svima što se desilo Anđeli, može da se desilo, ne može da se desilo, njoj se desilo. To što se desilo njoj, desilo zato što ona to željela, zato što ona to htjela i zato što je to s osobom koju je voljela. Nije Anđela imala ovdje odnose sa svakim treći pa se da prostiš jebavala po ćoškovima i bila kurvetna, ne. Ona se zaljubila, možda kako ona sada kaže, u poželjnog čovjeka. To je njena ocjena. Sada kaže. Ranije je pričala neku drugu priču. Ali to je sve, ona se vodila osjećanjima i ponašanjima osobe sa kojom je bila. Ono što ona doživjela, doživjela su, ne znam, mogu li sad neko tu rekao, ništa to nije van poznanstva nas kao ljudi. Orani seks je seks koji svak živ upotrebljava u seksu. Šta je tu problem? Ne vidim sada tu kao, jao, šta se desilo. Onda slađa, zato što ona nju nije dala krevet, a slađa isto tako, prošlo je samo malo slađo. Slađa prošlo isto tako, ona nikom nije dala krevet. A radi su istom krevetu. Sada slađa kao ljuta i priča šta misli o njoj. Znači, ako želite da vam neko kaže šta misli o mama, nemoj samo da mu date krevet. I doće samo da te ostane. Tako, što s toga tiče. Tako da slađo, mislim da je jako ružno da kaže za nju. Ti si, ne, i, rekla sam se. Nisi s njom počeš da vrijeđaš. Jedno je govoriti karakterno, drugo je vrijeđa. Znači, pravimo razliku. Ne znam ja razliku. Slađo, ne, imaš te kako. A onda kad te neko kaže, neka dozi ljutiš, tako da kažem. Ne znam razliku ja. Alo, ja samo kažem, jako si kvarna bila sada. Ne, ne, ne. Ružno to, onda da kažeš, smatram te da si lažna, upetljana, da nema stava. Ja sam sve sam rekla. Sve to stoji. Znaš da je tata reže, kako si gutala spermu. A ti, evo ja te sebi znam. Ko je to rekao? Evo ja se sam ti nju spitala. Ne, ne, ne. Molim? Samo rekao za pranje zubiča. Evo da si ti prava čmarka tebo zvala u bulju. Moje bre. Odgovor, evo odgovor mi. Kako to? Evo pitan te, evo pitan te. Da si prava čmarka te zvala kar u bulju. Hoćemo tako. Ona je kjera na tebe. Ona je kjera na tebe. Ne možeš mi nametati nešto što nije tačno. E, šta kažeš? Apsolutno, slađi jagodi. Evo ja kažem da je tačno. Dobro. Hoćemo tako. Ali tačno je ovo što ona radila. Okej, tako da. Je tačno. Jel to ti čini bolje? Šta je problem? Ne, ti slušaj. Šta je problem? Nije bi ja te pitao. Tačno, Mićo. Da li je tačno? Evo što sam ja gledala. Evo ja te sada pitan, ti pitala nju. Ti to gledao. Evo ja pitan te. Ti čuo. Šta? Nisam ja čuo to. To je rekao tvoj dečko. Ne, ne, ne. To ti čuo. Pa te mijenio sa slavom. Ne, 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 apsolutno ne. Dolazimo to 100 puta. Ja gledala to. Šta znamo te? Ja gledala šta je ona radila. Jebe tebe zonu zajedno. Nije istina. Evo, zvala te njegov čmar i nisi prava tu preko toga da prismeti. To nije tačno. To je to da demam to u stopu. To si čuo šta sam ja gledala. Ako nije tačno, što to vrijeđa? Šta sam ja gledala? Ja sam gledala to. Ok, ja sam gledala to. Mi ste gledali i sad je to problem. Evo, tebe zvala Karo čmar i spravo. To nije istina. Istina, istina. Dobro, to ti kažeš, ali on ne kaže. Ali ne kaže. Evo, ti me tuža. Pa neću, Mić, ja se ne bavim time, čoveče. Kako ja da se bavim tužbama? Kakvim tužbama se ja bavim? Apsolutno. Oni su pitani ovdje. Ok, gledao si, dobro. Sve te osobe koje su nju nazivale tako, isto su to radile. Ništa sporno, ne postoji osoba koja voli svog dečka, svog muža, svog partnera, da nije radila takve stvari. Samo što se to ne vidi i onda se sada ovdje pravimo svi svecima, kao jao, što ona radila. Radila to što je radila, za to je dobila najstrašnije osude, za to je dobila najstrašnije kritike i ona je to radila, ona je učinila to loše sebi. Svojim ponašanjem, to što je radila sa svojim dečkom koga je u tom momentu volila, nikom od nas nije radila ništa loše. Rade loše samo sebi.
Bravo. A onda nakon što radila sebi, sad još treba debelu mater zbog toga. Ali ništa, šta je to bitno za ovaj sad ovaj? Da. Ništa, dobro, onako sam da fata. Tako da Anđela rekao koje, nadam se da je to Anđelo opametilo i nadam se da neke stvari, ma koliko imala prema neku emociju, ne treba da je spoljava to na neki način gdje može posle toga da doživi to što je doživila. Eto, je neki moj savjet, to sam govorio i u spoljnom svijetu, man se ti stvarno, radna si, gotova priča, desilo se, tako da se neke stvari, da. E, suština, što je Anđela kritikovana zbog toga? Zato što je godinu prije toga bila gospođa Helga koja je sjekla ovdje nožan sve, nikom nije dao doći do riječi. Radila stvari koje su, da, takve kad treba da budu, imala jednu divnu, imala divnu prezentaciju djevojke koja se zaljubila u nekoga koga je voljela, s kim je bilo odličan period i koja je držala sebe i do moralnih kodeksa do savršenstva. I zbog toga je kritikovana godinu dana kasnije zato što je radila stvari koje nje niko nije očekivao. To, na primjer, kada uradi Maca Disney, se svi kažu, bravo, soma, ti si kraljica. Čak je plaćao za to. Da, da. A ovdje uradi neko ko je viđen ovdje u ovoj kući, u tom momentu neko ko će da rađa djecu, ko će da bude u dnevnom boravku do provodi dane, ko će otići samo najdalje do prodance. Ona se tako prezentovala. I samo da postavim ovdje sve za drugare, Anđela je bila te godine kao što kaže, traženija i naj poželjnija djevojka za udaju. Na javnim, kako ti želite što se bavite s tim društvenim mrežama i tim stvarima, ona je bila itekako tražena. Da bi godinu dana poslije toga radila loše stvari, prvo po nju, meni ništa loše ti nju radili, bilo kome od nas, samo sebe to u kanalu. Ali opet kažem, mislim da je to treba da bude nauk za cijeli život, da neke stvari, makoliko nekoga voljala, neke stvari mora da kontroliše. Nadam se da je došla pamet s te strane. Što se tiče njenih karakternih osobina, nagla, bezobrazna, drska, nerazumna i neko ko jednostavno kritiku trpi vrlo teško. Kao da imaju, kao da je bipolarna stvar. Vala, nahvali me ti, Maša. Samo polako. Jer Anđela uradi neke stvari koje se nekada i ne sjeća. Ne da ona to stiže neke stvari koje su ona jednostavno ne zasjeti. To su stvari koje su nju košta. S druge strane, Anđela je neko koji je jako čist, pedantan, Anđela je dobar drug, Anđela je drug koji zna da i pomogne i daje i savjetuje se. Anđela je znači dobar drugar i Anđela je neko koji je u ljubavi i u vezi iskren i odan do kraja. To je Anđela. Znači, to su neke njene osobine koje ona posuđuje. Evo, na primjer, sad kad kaže time, ona kaže upravo to što je sad potvrdila, ne može podnijeti kritiku. Zato je to sve košta. Onda iz tog stanja prelazi u neko kontra stanje, onda je zasvađena, Anđela kaže stvar koju ne treba da govori i zato tako prođe u životu. Ali džaba, to je njen karakter, to je njena stvar koju nju drži cijeli život. Nikad nisam pričao o Anđeli, jer Anđela je meni prva rekla njenu životnu priču i prva mi je rekla njenu životnu tragediju koju je doživjela. S te strane, kao Anđela, gledam sasvim drugačije. I uvijek mi je nekako i razumna i nekako na neki način gledam da nekako izbjegam neku svađu sa njom, iako imao sam jedno žestoke svađe i rasprave do kasnije jutarnji sat. Tako da, neko ko je meni dragi Mio, ona je moj drugar u spoljnom svijetu, ja s Anđelom, ona dođe kod mene kog šilku i popijem kapsu i sjednemo, da nas vide, svi da smo tu ispred moje zgrade, sjednemo, čak i moju ženu zove pa kaže, ovo mi sedi s Anđelom. Tako da, neko ko je meni drag da popijem sa mnom piće, ona mi se ispovedi i kaže sve što je boli, što je muči. To je, na primjer, i s Munjom sam išlo pio kafu i piće s moje zgrade, tako ja nemam taj problem. Ja nije sedeo se za drugarima napolju. Da, da, to mora nešto da znači. Što se tiče Mateje Matijevića. Mateja je neko ko je, opet kažem ovdje kako se griješi. Mi smo ovdje, neko je malo pre rekao za Mateju, nije on takav, ne znam ko je rekao, neko je rekao, nije on takav u prevodu jedan drugačiji, misleći da Mateja... Milica. Ne znam, da se Mateja prodaje ovdje na neki način, da nije to. Mateja je neko ko je transparenta. Samo što mi ovdje pravimo od Mateju dečka, ispod staklenog zvona, ne. A Mateja je bio u vezama sa vrlo čudnim djevojkama. Ako malo samište glavom, vrlo čudne djevojke. I totalno različite. Znači, ništa mamine i tatine, nego baš ono djevojke, jako čudne. Mateja je neko ko voli da osvane do ujutru u klubu. Mateja je neko ko bleji po klubu, Mateja je neko ko voli društvo. Napraviš ovdje od Mateje, oni napraviš ovdje od Mateje sveštano lice. Samo što treba da stanje Mateju i da kaže, evo, to je način. Tako smatra da je Mateja neko ko je
prije svega neko ko je transparentan, liberalan, javan, ništa on nekom sve to kaže, da voli da popije, da pojede i da izjebe, Matija voli sve. Bravo! Tako da, i vi dame, drage, ne treba da pravite od njega ono što nije pa kao jao, Matija opsovo. A nešto im sad ne. Znači, kao ona, druga stvar. Ne, Mićo, ajde. Ako se, Matija obukao kao... Ako se Matija obukao kao... Prednatni njemački Schneider, to se on sako vlačio, to je taj ovaj, ja sam stari čovjek, ja to sve kapiram, ovaj, on je ženama i tekako simpatičan, ništa nije sporno. Matija neko ko voli i teretanu, Matija voli i teretanu i kafanu. Normalno. Sve, znači, ja sam vrlo, znači, ja ga dijelim od onih što vole samo teretanu. I onda idu vrlo ošišljene na opas, idu vrlo ljuti su, strašno, svi su zategnuti, samo što nisu pukli ko balon. Matija je neko koji popije, pojede, znači Matija je sve. Tako, drage dame, nemojte se ustručavati. Možete doživjeti seks na vrlo čudnom mjestu sa Matijom. To se posebno odnosi na moju drugaricu Aneli, da je opravljena na vrijeme. Ona sad oče kao glavu, kao zadona, znaš, kao Matija sveštenik, pa ko bi se sveštenik. Izvoli, evo, jedino kom je on sada, kom je replisa je meni, izvoli. Da, zašto? Zato što? Si me usrao? Da, usrao si. Ne, ja se ovdje pričam, evo. Ne, ne pravaj, ne pravaj me svešteno lice. Evo, čekaj. Evo nominacija još jedan. Nećeš biti kratak. Za druga. Ali niko nije rekao da ja ne volim da izađem. Biću kratak, ostanem ovo. A on, imaš komentar? Nemam. Hoćemo tako gledati. Pa ne, okej. Ali ne, šta je slagao Miće? Niko nije rekao da ja ne volim da izađem, da pojebem, da popijem, da sve to. Ali ljudi su govorili, koji me ne poznaju sad ovdje, govorili su o nekim manirima, nečemu što ja nosim. Ja mogu da to što ti kažeš, ali ja ću prema ljudima da budem fin, odmeren, korektan, vaspitan. Što se moje vaspitanje kosi sa tim da ja... Ko je rekao da si fin? Ja sam rekao da sam ja vrlo prevrtljiv. Ja sam ne. Ja sam rekao ti si transparentan, ne. Ja sam rekao... To je definicija s tem. Jeste. Da, znači nisi dijete, smo zagrali zvona kao ja od tati. Nego polako, ljudi. Da, i nisu ušte naivan. Znači, ali meni se ako Matija sviđa što on za željama za kojim čeznem to ne sakrivam, to javno, to smrtno kaže. Ja isto. Primjer, želja da bude glumac, njega nije to, što želi on, da uvijek to govori. Želja da bude sa njom, želja da je vode negdje, želja ništa on ne krije. On nam kaže u oči, idemo tamo i tamo 10 dana, nema tu nikakve priče okolo. Znaš, bili ti imaš pasuš, ne idemo tamo kraj priče. E, bravo, on se već dogovorio, evo, da znate, ljetovanje je dogovoreno. Hotel se zove Romeo i Julija. Adam je, evo, aplauz Adama, evo, eto. Eto, to je, svi pute vode ka Adamu i Evi, tako da. Evo, Anđeo, ovaj, Matija se zacrvenio. Uvek kad mi je malo neprijatno, ja se zacrvenim, zašto? To je dobro, imati stid i nositi tako neku stvar iz kući. Normalno. Ja mislim da je to skroz ok. To je vaspitanje, bravo. Hvala vam. Da. Pocrveni zlatno. Bravo. Samo ovo, molim vas. Vidite kako se vi odmah progovorite kad ja pričam. Tako. Učite nešto malo tako. Ovaj, tako da su stvari koje su meni jako interesante kod ovo dvoje. Da, ja sam ih postavio isto ovaj za potrčke, da bi, znao sam da će o Anđelovo da se priča, jedna taj neki teret skine odmah na početku, da bude poslije lakše, tako da može poslije da diši puni plućima. Znao sam ja da tu sad nema neke tolike neke emocije, ali da vidimo jednostavno, evo oni su nas demontovali, jednostavno oni mogu da budu drugari. Meni Anđela uvijek govorila, ja mogu da popijem s Matijom kafu, kad god doću, ja ga poštujem cijel kao druga i samo da znate neku stvar, Mateja, kad su najviše Anđelu blatili, nikad nije rekao za Anđelu jednu drugu stvar. On nikad nije rekao za tebe ništa, to je jedno ponašanje gospodina, tako da znaš. I onda sam sad uvijek sada da zaista, ni Anđel ima emociju prema Mateja, niti Mateja prema, ali tu postoje poštovanje. Ako ništa, dosmo do toga da nekadašnji par koji je imao neke veze na taj način, evo sad se poštuju i moraju biti prijatelji. Tako je to, ja to poštujem, tako da je to sve strane ovaj, je to sve okej. Ja vam želim ovaj, da budete i dalje mister, Mateja, mister zadruge, ona je na neki način mistica, neke društvene mreže, tako da, Instagram, Facebook, TikTok, tako je to. O, eto, ja ne bih više da dužim ovaj pola petje. Bićeš kratak. Biću kratak, ne znam, imao bi još toga da kažem možda neke stvari.
ova, ali to, drugi da, put. Moram kaži da Matiju Don posjeduje to kućno vaspitanje momka koje isto tako vaspitanje po meni ima mali Jovan Pejić, koji isto ima jedno vaspitanje koje je fascinantno, dečko je uvijek nasmijan, priča o niko koliko je potrebno i skreće, evo, i svojom tišinom i nekim čutanjem i vrlo malom pričom Jovan skreće na sve pažnju, ova, e tako, djevojke malo, pogledajte malo na ovu stranu i vidite ko sjedi pa da vidite da ima tu dečko koji isto može da vas plijeni i da budete jako sretni sa takvim dečkom. A to je opet na vama. Ostavit ću, naravno, da ću da ostavim ovaj ispoštovanje prema Mati, ostavit ću Anđelu, jer on je bio najmanje ljut kad bi ja poslao nju ovaj, jer ovaj, mislim da bi bilo ružno da pošaljem od mog druga prijatelja, a isto mog prijatelja da pošaljem ovaj, u izolaciju. U izolaciju ću da pošaljem gospodina Matijevića, tako da znate, rečite da se dečko divno oblači, ja ponavljam da izgleda kao njemački onaj krojač prijeratni, 1934. peta godina, znate, to su neke slavne, grad Berlin, neka pivnica u Berlinu, ovdje fale još samo tregeri, to bi bilo top. Ne, i to je jako moderno, to je rekla Sandra Stinić. Sandra! Otvara Ašlo. Sandra, jeste rekla ti da se on oblači? Ko je to rekla? Otvara Ašlo. Neka žena rekla. Sad si usramo. Ne, rekla neka žena. Koja žena rekla? Aleksandra rekla. Ko je rekla se oblači? Okej, kogoda je rekao, jeste. Da. A, još neko je rekao. Ne, neko je rekao, neka žena rekla. Rekla je Sofija. Da se ne slaže. Sofija, da se mi rekla. Da se Mate Rebulje oblači. Sofija rekla. Ona je rekla. Jesi te sviđa na materijalnih odbuća? Ne, kako se oblači, mi se da... Znači, uvijek kreće od garderobe. Kako se oblači, poslije kako izgleda... Dobro, pa to je fizično. Ne mora da znači. Onda kad skine garderobu... Ja sam dokaz da nije istina. Onda mi se ne sviđa. E, vidi da je to to. Sve su to predresli. Mićo, Mićo, ti si poslao, znači, Mateju u izolaciju. Da, odmah toliko ovaj... Nisam željela da ide. E, ljudi, sad tiho, molim vas. Mićo, znaš koji je rezultat bio pre tvog?